Ja. Es esmu vēl snīmā. Ajmo sviđat, ajmo bože sviđat, ajmo snimat nekog debila. Ko je ti? Ne znam bre. Hej, hej, ju. Što je ovo? Man, na motoru. Gdje slikaj moje dupe? Wow, to je bokino dupe. Si se. Snima se. Gdje vidio se snima? Pa snima, vidiš. No. A ja pomačinja se, vidiš. Pomačinja, pomiče se, molim te, lijepo. Ovo će Facebook da ide. Ne. Oće. Evo lep Marice. Marica. Maro. Ono. Pičko jedna. A znaš što vidi na Facebook? Nek ide na... Kako sam se unos? Ostim i ja. Jeste da je mrak, ali eto, malo ćemo da... Nemoj me dirati. Na tebe vojim ljubit. Ja tebe nemoj ni malo. Eno, mač. Mic. Ajmo, idemo, idemo u potrazi za... Babom lijepom. Kako? Babom lijepom. Nemoj me pipkati. Alergična sam na tebe. Mic. Ajde, ovo dve seljanke, ovo to će malo. Mic. Wow, kako me voli mače. Budi mali. Daši. Mic. Dođi bre ovamo. Staj, joj, jesi ružna, bješ. Mic. Da, ovo. I ono što smrdi, njima miriše. Mic je zovi, preću doć. Mic. Jeste da ne volim Mice i Milice, ali jeste, brate, moram me zvati Mic. A što ne voliš Milice? Come on. Što ih ne volim? Pa nekako sam alergična na životinje. I ja ne volim. A ne, da kažem šta. Mući. Eno, gore rade, živi. Naravno, ovdje je svakodnevno dešavanje silovanja. Idi, begaj. Slon si, spustit ću ovo. Ide do bazena, odvedi, a ja ti pomoći. Ne volim, ma šta ćeš ti, bre? Idi, gubi se! Ne, sebe volim, gledaj šta se volim. Ej, mati, se inače volimo. Ne! Ej, mati, da se... Ovo, miš ganja mačku. Ne može. Mačka ganja miša. Gdje je on bulan, gdje ja znam koliko ga ganja. Evo moj majke. Aha, jel da je seksi, pa znam, brate, na mene, što se plaziš, hoće na internet da je. Ma, nemoj se. Hoće. Evo, 1, 2, 3, je lepa. Pa vidi se na koga sam lepa, majke. Molim. Lijepo. Ko je lijepo? Ajde, snimaj ovdje. Ajde, snimam se. A, ajde, evo, poziraj. Ma da se ne vidi, bolje da vidite kakve su majke. Mila. Sada ti je kraj. Gaj, vidi kako. Musa, tebe, bre, ispustit ću ovo, Bojana. Bojana, gdje? Bojana, bre. Marice, prestani bre, pa nemoj me dirat. Nemoj prskati, imam fotoaparat. Ali sam ja. Gdje mi druga papuča bre? Čekaj, evo, sada mogu. Idi, gubi se. Evo. Pa ne, ja sam papuča. U, beš bre. O! Kako musa tera jak. Ma. Hoću ja gledat. Kako se prekida?